svet digitalne umetnosti danas se nastavio u američkom kutku, a u fokusu je bio video festival koji traje punih 50 godina. Više o tome rekao nam je naš sagovornik Andrej Tišma. Ja sam danas prezentovao jedan video festival koji se održava u Ohaju u Americi, koji 50 godina već traje taj festival. I ja sam pregledao nekih 200-300 radova, onako, nisam cele, ali onako pogledao otprilike i izabrao sam 4 rada koje su po meni najjače, najinteresantnije. Prisutni su imali prilike da pogledaju izbor autora iz Kanade, Italije, Švedske i Sjedinjenih Američkih Država, nakon čega je usledila diskusija. Osnovni cilj ovih predavanja jeste upravo bolje upoznavanje sa svetom digitalne umetnosti, a njime se Andrej Tišma bavi punih 12 godina. Taj ciklus digitalne umetnosti u smislu prezentacije video radova umetnika iz čitavog sveta, zatim i nekih web stranica, web umetnosti, postoji ta vrsta umetnosti, uopšte digitalne umetnosti, tako da sam imao vrlo bogato, oko 280 programa sam do sada uradio, svaki različit, znači uvek neki drugi umetnici. Tišma se za video umetnost interesuje još od 70. godina i uvek prati aktuelnosti na tom polju. Kako ističe, taj vid umetničkog izražavanja nije naročito popularan kod nas, ali upravo predavanja svete digitalne umetnosti mogu približiti zainteresovanima i tu vrstu umetničke oblasti.